Utakmicu protiv Moravca iz Mrštana fudbaleri Radničkog nisu odigrali na svom nivou, ali su pobedili. Rezultat 1-0. Gosti su Piro došli da se nadigravaju i prvi su imali priliku. U 9. minutu, brz kontranapad, Stefanović izašao sam ispred golmana Cvetanovića, ali je Dojkić sjajno uklizao i sprečio pogodak. U 16. minutu, posle kornera, Mršević šutira glavom, pogađa prečku. Najbolju priliku Radnički imao 2 minuta kasnije. Stojković je bio sam ispred golmana Stamenkovića, ali je čuvar mreže Moravca izašao kao pobednik iz ovog duela. A onda u 35. minutu, prodor Ilića po levoj strani, lopta dolazi do Stojkovića, a on svojim 16. golom ispostavilo se na kraju donosi novu pobedu Radničkom. U nastavku Radnički za nijansu bolji, igralo se uglavnom između dva 16-terca bez mnogo izglednih prilika. U 56. minutu Vlajković dobro šutira, Stamenković brani. Na drugoj strani u 65. minutu iz daljine pokušava Mršević, Cvetanović ovoga puta brani. Radnički iz kontranapada mogao da duplira prednost, ali odlični Stamenković u dve situacije bio brži od napadača belih. Ostalo je na kraju Radnički Moravac Orion 1-0. Odigrali smo jednu jako tešku utakmicu protiv jednog dobrog protivnika koji se trudi da igra, koji nam nije dao da toliko igramo našu igru. Samim tim ova pobjeda nam jako znači jer nismo dobro ušli u meč, jako teško smo igrali, trudili smo se, ali najbitnije da smo pobedili. Gosti su se predstavili u dobrom svetlu. Došli smo da igramo hrabro, napadački otvoreno, iako oslabljeni bez 4-5 standardnih igrača, ali da je ta šansa pre prečke ušla i prečka, verovatno bi i nama odvela utakmicu u drugom smeru, ali dobro, šta je to je. Odigrali smo hrabro, utakmica po meni iznad nivoa Srpske lige. Trener belih Marko Vidović ističe da je najvažnije da je zabeležena nova pobeda. Kad bi birali između utiska i bodova, biramo bodove. Sad ono što sam rekao, igrači ima negdje u pripremi i posle ove prošle, da mi moramo da dižemo kvalitet igre, da moramo više da pravimo, jer se mi borimo za prvo mesto, nema mnogo nekog prostora, pogotovo ovdje, da su uslovi idealni. Ali nije nas iznenadio ovaj Moravac, mi smo znali kakva je to ekipa, rekao sam negdje u najavi da su to je ekipa pored nas koja najviše traži igru, koja može to da sprovede, što je jako bitno i to smo negdje vidjeli. Najslabije poluvreme Radničkog sigurno od kad sam ja ovdje, mislim na prvo, jako je rešeno pozitivno, ali generalni kompletan utisak je bio ispod svakog nivoa što se tiče faze odbrane, što se tiče faze napada. U drugom poluvremenu smo eto uspostavili neku ravnotežu, možda inicijativu, imali par situacija koje smo morali kvalitetnije da rešimo. Nismo opet ni dolazili u neku situaciju da nas oni ozbiljnije ugroze. Dva štopera i golman iznad nivoa, znači odlična utakmica naša. Sa te strane imali smo tu stabilnost, imali smo mnogo odnešenih duela i to nam je baš doprinjelo da izguramo ovo kako smo hteli. Juče i Temnić pobedio u Paraćinu ekipu Jedinstva sa 2-1. Tako se trka udvoje za plasman u prvu ligu nastavlja. Radnički u narednom kolu u nedelju u jutarnjem terminu od 11 sati igra u Paraćinu sa ekipom SFS Borac.